Do sada smo, gospodine načelniče, više puta govorili o novom zakonu o stanovanju. Znamo da ima niz novina i ono što je najvažnije jeste registrovati stambene zajednice, izabrati upravnika zgrade, odnosno stambene zajednice. Rokovi su produžavani s obzirom da nije se da baš u prvom naletu sve to uradilo kako se očekivalo. Kako sada stoje stvari? Da, tačno je to da smo imali više apela preko medije da shodno novom zakonu o stanovanju i održavanju stambenih zgrada da se treba svaki stambena zgrada da izabere upravnika i da nakon toga izvrši registraciju svoje stambene zgrade u resornom odelenju. Pored naših tih apela mogu da kažem da je dobar odziv u Pirotu i da do sad imamo registrovanih 100 stambenih zajednica i još 12 predmeta su u obradi, tako da i narednih dana očekujem još zahteve, tako da otprilike bit će tih neki po nama već registrovanih 120 stambenih zajednica, a po nekoj našoj proceni, jer ranije nije bilo evidencije, da bi trebalo da otprilike da budu tih nekih oko 140 stambenih zajednica. Evo da pojasnimo šta u slučaju ako stambena zajednica ne odredi upravnika. Da, ukoliko se, znači, ne stambene zajednice ne sastane, ne održi i ne odredi upravnika, onda će praktično u nekom sledećem periodu komunalna inspekcija intervenisati shodno zakonu o stanovanju i održavanju, kažem, stambenih zgrada, a to znači da će doneti zapisnike gde će naložiti mere da u roku 30 dana da se odredi, znači, upravnik i da se registruje stambene zajednice i to će biti okačeno na oglasnoj tabli. Ukoliko, znači, i to ne odradi, nakon toga se donosi rešenje i opet se ostavlja rok 15 dana, ali da kažem da je uzgled da su visoke kazne, zato sledi prekršajne kazne, od 50.000 do 2 miliona dinara, jer shodno novom zakonu stambena zgrada ima svojstvo pravnog lica. Tako da kažem da je opet to apel, stanje je dobro, ali treba do kraja, znači, svi da preduzmu mere da registruju svoje stambene zajednice. Znači, jedan je korak odrediti upravnika, a nakon toga podneti zahtev ovom odeljenju da se registruje stambena zajednica.